Novinari, dobar dan. Nalazimo se na gradilištu Čerenac. Na osnovu odluke Skupštine grada Vranja, naloženo je vodovodu Vranje da u što hitnijem roku uradi privremeni priključak zgrada na gradsku vodovodnu mrežu i mi taj nalog upravo izvršavamo. Počeli smo radove pre jedno 5 dana i očekujem da ćemo u narednih 15 dana omogućiti stanarima ovog naselja Čerenac da imaju gradsku pijaću vodu. Trenutno smo u fazi ovih prilaznih radova ka zgradi, a za jedno 4 dana ćemo raditi i unutar stanova ovih ljudi. Vrednost radova je negde oko 3,5 miliona dinara, a od toga negde 50-ak priključaka u zgradama će biti. I ovi naši sugrađani koji do sada nisu imali zdravu i pijaću vodu, na 24 rate snosit će troškove 24.000 dinara za svoje priključke. To je ono što ja imam da vam kažem, da obrežu gospodinu poslaniku. Imam ja jedno pitanje na vaš... Čekajte, evo, bit će pitanje. Samo... Pa dobro, evo ja da vas pre svega sve pozdravim, da vam se zahvalim što ste po ovom kišnom vremenu našli načina da ispratite ovaj događaj. Mislim da je danas poseban dan za ljude koji žive u ovim zgradama. Problem Čerenca je dugo prisutan, nažalost, u našem gradu. Kao što rekao direktor vodovoda, mi smo omogućili, odnosno našli način da privremeno ljudima uključimo vodu. Verujem da je to, da im to puno znači. Jednostavno, hteli smo, izvinite, na ovaj način da pokažemo da je ova vlast posvećena problemima građana, da je spremna da se uhvati u koštac sa svim problemima. Verujem da ćemo u godinama koje su pred nama, odnosno u danima, imati sve manje problema, odnosno da ćemo nastaviti da ovim tempom rešavamo sve probleme sa kojima smo suočeni, jer mi smo, kao što smo i do sada govorili, došli na vlast, preuzeli odgovornost, pre svega da bi se bavili problemima naših sugrađana. Zaista ima puno problema, ali nismo došli da se žalimo, da kukamo i da se bavimo problemima.